Borisa i Terezu ja sam upoznao pre 5 godina. Posjetio sam ih 2017. Tada su živjeli na planini Tari u iznajemljenoj vikendici. Zajedno sa dva sina, sa Rankom i Jacksonom. Tereza je Amerikanka, rođena u državi Michigan. Završila je univerzitet, a kasnije igrala profesionalno odbojku. Boris je završio fakultet fizičke kulture u Beogradu. Kada se upoznao sa Terezom, bio je kondicioni trener ženske odbojkaške reprezentacije Belgije i sport ih je povezao. Čim su počeli da žive zajedno, imali su samo jedan cilj, da imaju svoje parče netaknute prirode kako bi otpočeli život van grada. Sanjali su da kupe zemlju. I u tome su konačno uspeli. 5 godina kasnije, ja ih ponovo obilazim, a sada su duboko u šumi na planini Tari. Dakle, ovi ljudi ne stare. Tek po deci se vidi da je prošlo 5 godina. I sada imaju 3 dece. To je sada ćerka, Tesla, ima 4 godine, srednji sin Jackson ima 8 i najstariji je Ranko sa 10 godina. Mi smo 2012. prvi put došli na Taru i prvi put kad smo došli na Taru smo došli nekako smo došli ovde, ovaj deo. I tad smo rekli ovde bi baš bilo lepo da se živi i otprilike i kliknulo i kod mene i kod nje da je to to. Danas su svoji na svome, sada su vlasnici 24 ara zemlje. Krenuli su ovde od nule. Ali kako? Kao veliki ljubitelji životinja, prvo su pravili krov nad glavom ne za sebe, nego za domaće životinje. Ovo je prva građevina koju smo napravili, štala za konje. Našao sam na Sekulićima gore staru štalu koju smo i oca i ja prepakovali. Nešto smo malo nove, da kažemo, građe stavili. Uglavnom je sve staro, vidi se da i crep korišćen stari, tako da je to to. A čiji smo to završili početkom jula, tad su došli i konji i koze. I od tad sam ja preselio se ovde i živeo bukvalno. Ja sam gore kampovo na tavanu. Tako da je ova građevina, od nje sve krenulo ovde. Zapravo sve je još uvek očuvano, jako je ono vidi se stara. Jeste, jeste. Malo nagriženo od ovih... Pa dobro, ima crvotočine i verovatno konji su malo sada izgrizli, ali... Ali su jako dobra brvna i zdrava, vidiš pogotovo je noseće grede. Da. Za plafon, da su jako, jako dobre. Boris brine o kozama, kokoškama i psima. Konji su Terezina briga, mada oni to ovde ne zovu brigom, nego zadovoljstvom. Opa, Aleksa. Oko 60 duša trenutno vodimo računa. Je se to otelo kontroli ili si od početka si želeo? Ne, nije se otelo kontroli. Neka moja želja uvek bila da imam neki desetak koza. Dve kobile smo imali još dok smo bili tamo, samo što su bili na pansionu. Psi su uvek sam ih voleo i nikad ih nije bilo dovoljno. A kokoške? Kokoške sam isto hteo što više, jer zbog jaja. Mi mnogo koristimo jaja, konzumiramo ih baš puno i onda bez kokošaka to ne ide. Vidiš? Aha. Majicu ti grize. A majicu mi grize. Koliko je majka plašljiva, toliko ona nije. Inače, ovo je moj posao, Tereza, redko kad muze. Ali svaka životinja ima neku svoju zanimljivu. Neverovatne su sve. Sećam kad smo prvi put doveli koze, kako sam bio oduševljen s njima.
Pa i sad, recimo, ja njih izvedem napolje na ispašu i one odu i same se napasi i vrati. Dobro je što nema mnogo oko nas ljudi i ovaj, kuća, pa ne smetaju nikome. E, to sam te da te pitao. Moraš da budeš pored njih dok su na ispaši van? Okay. Pa ne. Ja ih izvedem napolje i onda one odu same. Ja samo ispratim gde su otišle, da znam otprilike gde su i oslušnem, pošto imamo dva zvona na ovoj beloj, na Nugeti, na Jarcu, Lexingtonu i ja onda znam gde su one otprilike. I to je to. I ako se nešto desi, one trče nazad kući, ne beže u šumu. Znači, ako ih nešto preplaši. Šta to ovde može da ih preplaši? Pa na planini Tari pre svih može ih preplašiti medved ili vuk, ali na sreću još nije bilo takvih susreta. Imaju 6 pasa u domaćinstvu i svako od njih ima svoju priču, a pre svih to je Nana. Nanu smo našli pored Valjeva kad je bila stene. Neko je ostavio, ja mislim, usekao je se bio kanap oko vrata. I bila... Kanap oko vrata ju se usekao? Jest, ima yes. Ovde još uvek oželjaka, ja vidiš. Hajde vidimo. Da, bio strašno. Uf. Imala je ozbiljnu tu infekciju, pa smo to odveli kod veterinara. Vidi se ovde oželjak. Ali ovako, Nana je mirna, nije... Ona je baš, što bi rekli, pravi ljubimac. Našli ste pored puta? Jeste. I onda smo je doveli kući i odveli kod veterinara, to je izvadio, dao je neke lekove da pije. Da, i neku kremu, mazali smo s tim i bilo je bolje. Tvoj moj! Reven je od naših Šape i Pegice. On je srpski pastirski pas. On je vezan u toku dana zato što dosta ljudi prolazi i onda... Bi se plašili od njega? Ne, nego bi lako bi prošao ispod ograde i napravio bi problem i njima. Da, hoće. On je čuvar, izrazite, jel? Oni su čuvari. Sa decom su odlični i sa ukućanima, ali prema strancima su nepoverljivi i čuvaju teritoriju, nevjerovatno. Jer njega puštaš ili su stalno? Ne, pa puštamo ga. U njega puštamo. I planuje da napravimo, da kažemo, da obezbedimo bolje ogradu, da može i toku dana da bude slobodan. Za sve njih. A ovaj je Terezin pas. To je Lady. Kako se ona zove? Lady. Ali baš nije Lady. Ali ona je opasna? Jeste. Jeste. Jeli? Jeste. Opasna zato je ljudima. Plaša. Znaš, plas je ovaj... Opasno kad se plaša. Ali je, kao što vidiš, svaki naš pas prema ukućanima je... Da, kod nas ali... je okej, okay, ali sa drugima ona je, sa drugi životine, nema veze šta životinje. Da. Ona pojede, da ubije. Ona je agresivna. Njega smo dobili početkom ili polovinom januara, ne sećam se ni ja. Njegova osnovna uloga je da kad padne sneg, da vuče sanke. Nismo uspeli prošle godine to da radimo, ali se nadamo da ćemo ovu zimu uspeti. Ali sad, kad je ovako vreme, onda treniramo. Ja vozim auto, on trči pored mene. Ona je alfa čopora. Aha. I ona ih se postrojava i govorim šta da rade. To su iste one koje što imaju veki izvrme. Tako je, od istog odbivača. I njena ženka je isto alfa u celom. Jeste, jeste. Ovako kad je vidi ne izgleda ništa što bi rekli specijalno u smislu da će da te sredi sve to, ali jako dobri psi za čuvanje i za teritoriju. Znači, svi pastirski psi su nevjerovatni. Ovaj crni nije pastirac? Nije, on je domaći, javljane, što bi rekli, to je Šapa. To je nevjerovatna priča sa njim i Pegicom. Šapa je nekoga ostavio na Mitrovcu. I ona ga je odvela kod komšinice jedne, koja bude tu par meseci u godinu, neki 7-8. Međutim, kad je ona odlazila za Beograd, on je onda došao kod nas pre 4 godine. I sad ona kad se vrati iz Beograda, ode obiđe, ali nikada više nas ne napušta. I njih dvoje su bukvalno u ljubavi, tako da kažem. To je ona i od njihova? Jeste, Reven je od njih dvoje. Znači, ovaj pas ništa nije učen, a sve zna. Kad mu kažeš, ne, sedi tu, dođi vamo, šta god, on sve te komande zna, iako nikad ništa nije naučen. Nikoga ništa nije učen. I čuvaju.
pre recimo 10 dana na 100 metara, možda i manje, je bio čopor divlji svinja. Ali nisu došli do nas. Znači, oterali su ih odavde. Se desilo da dođe medved ili... Nije bilo, od kako smo mi ovde, nismo imali. Možda i medved i prolazio, ali su ga oni upozorili da ne dolazi.